Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Netokracijenog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko, a pre nego što krenemo samo mali podsjetnik da se pretplatite na naš YouTube kanal kako biste bili u toku sa novim epizodama, dok Office Talks možete pratiti i na audio kanalima kao što su Deezer, Spotify, Apple Podcast i Google Podcast. U ovoj epizodi moji gosti su Igor Simić i Miloš Milević iz studija za razvoj video igara Demagog. Momci, dobrodošli. Bolje te naše. Hvala. Posebno mi je drago nekako da, eto, posle niza tekstova na Netokraciji koje smo imali i vest i analiza, da smo sve uključivali u te tekstove, drago mi je da sad možemo da kroz ovaj podcast malo popričamo više o Demagogu, nastavku Demagoga, o igrama na kojima radite, kako ste zapravo ušli u svet game deva i ostalo. Tako da, eto, prosto neka ideja mi je bila da za početak baš pričamo o tome. Evo, možemo da krenemo. Mislim, vi izaberete kako hoćete. Pitanje je isto. Kako ste zapravo došli u game dev svet? Kako je to krenulo ono od fakultetskih dana, od nekog ono osnovnog obrazovanja, pa sve do kompjutera i pisanja koda za video igre? Da, mi smo išli zajedno, nas dvojice i još dva drugara, u matematičku gimnaziju, isto odeljenje. I onda su nam se putevi razišli u smislu odlaska na fakultet. Oni su otišli na ETF, ja na Kolumbiju, i nakon Kolumbije ja sam razmišljao, pravio sam neke prve korake u savremenoj umetnosti i uopšte nisam razmišljao o tržištu, nego je postojao manjak interaktivnog sadržaja u savremenoj umetnosti, a dosta je to interesantno bilo u to vreme, tako da smo dve igre uradili praktično kao umetničke projekte koji uopšte nisu predviđeni za neku zaradu, nego za izlaganje. I ta prva igra se zvala Crisis Expert. To je najobičniji Infinite Runner sa shopping kolicima koje voziš po grafu ekonomskom, i ceo cilj igre je da izbegavaš sve što se tiče obrazovanja, ekologije, sindikata, a da skupljaš profit i da koristiš bailout, ostrva bailouta, da ostaneš u toj trci. I u suštini, ja sam na faksu radio karikature, političke karikature za glavnu novinu na Kolumbiji univerzitetu, koje su se ticale uglavnom izbora Obama-McCain. Tako da je neka logika bila kako bi izgledalo da se uradi interaktivna karikatura u suštini. I sami smo napravili, Ivan, koji je sad glavna tehnička osoba u firmi, je zajedno sa mnom cijelu grafiku uradio, neka referenca nam je bio Kraftwerk, vrlo je svedeno. I zvali smo Dušana, koji je tad bio u bendu Itch, Dušan Simić, on je uradio muziku i spakovali smo tu igru. I to je imalo, ja ne znam, nekih 30-40 hiljada preuzimanja. Bilo je besplatno, da. Da. I posle toga smo uradili još jednu igru koja je bila dobar eksperiment u širenju saradnika. Children's Play, gde upravljaš fabrikom, gde na proizvodnoj traci deca proizvode igračke i tvoj posao je da ako neko dete zaspi na poslu, da ga probudiš, da bude produktivno. I tu je Manja Lekić, koja je, je dečji ilustrator, ona je radila dizajn. Tu smo upoznali Shane Berrya, koji je radio glas za tog plišanog medu koji praviš. I on je nakon toga postao moj saradnik na mom umetničkom radu, pa je onda se pridružio i Demagog studiju. I tako, to je bio malo ozbiljniji poduhvat i on je izlagan na nekom bienalu u Frankfurtu, izlagan je u Beču, tamo u muzeum kvartijeru, i opet je jedan štos interaktivni. Jasno, da. Dakle, sve te igre su, da kažem, već bile pod Demagog studijima, je to bio neki onako prelazni period? Ne, to je, kao što je rekao, kad smo završili matematičko, mi smo otišli na ETF, onda za Ameriku, on se vratio, mi smo i dalje studirali, pošto nismo baš toliko dobri studenti kao on, bili smo na završnoj godini, nas tri drugara s ETF-a, i onda smo njemu pomagali oko nekih kratkih filmova koje je snimao, i onda pošto je on u filmu, mi znamo programiramo, nekako je bilo logično probamo igru da napravimo, i onda smo radili Crisis Experta i Children's Play. Ono, dok smo bili na faksu, nismo razmišljali ni o kakvoj prodaji, firmi, ništa, nego je samo bilo onako besplatna igra da vidimo da znamo da napravimo, i
kao zabava više. Da, mislim, faktički to se može smatrati početkom Demagoga, ali tako? Da. Da, i sam naziv Demagog studio je tad prvi put iskorišćen u onom splash screenu kada se loaduje igra. Da, ali nije postojalo kompanija. Nije pravno ništa postojalo. Da. Te igre su uopšte osvanule negde na nekoj prodavnici. Mm-hmm. Da, i Crysis Expert i Children's Play su bili na Google Store-u i Crysis imao 34.000 downloada. Wow. Da. Pošto je Infinite Runner, pa je malo zarazno bilo da skako ćeš, Children's Play je manje. U Children's Play-u deca rade u fabrici i onda kad zaspu moraš ih udariš da se probude. I tu je gameplay malo lošiji bio, pa je to možda došlo možda do nekih 10.000 downloada, ali ta igra je išla na festivale, zato što je zbog tematike tako. Jasno. Kaži mi, mislim, ajde, možete obojica, kako je došlo baš do naziva Demagog? Koji je bio glavni motiv? Pa Igor je, bilo je tu više nekih imena, ne mnogo pametnih, ali onda... Pa ne znam zašto, ja sam uvek hteo da se tako zove firma, tu sad ima više razloga, jedan razlog je, mene uvek interesovala politika i u principu sam studirao političku filozofiju, pa mi smo imali demagoge večito na vlasti, pa je to bio jedan razlog. Slažem se, da. Drugi razlog je demagogija je negde i trendi danas. Ako pogledaš i ko su vodeći likovi u politici u svetu, ali negde i kad individualno smo demagozi u svojim privatnim životima, dosta smo licemerni, mahom svi. Tako da je to još jedan, treći razlog je ulaziti u video igre sa namerom da radiš nešto što recimo radi Hayao Miyazaki sa crtanim filmovima, znači je dosta zeznut poduhvat zato što zahteva da sa jedne strane pripovedaš, da preneseš emociju, a opet igra mora da ima element zaraznosti. Da. Čini mi se da prosto svaka igra, mislim ono što prodaje igru je priča. Priča je sve zapravo. Sve ostalo jeste možda tehnički teži posao, napraviti, ne znam, dizajn, isprogramirati i ostalo, ali ako se osmisli dobra priča, to je zapravo ono što na tržištu prolazi. A ime, mislim, tematika igara, Crysis Expert je bila igra o ekonomiji, a Children's Play o izrabljivanju dece. Da. I znam da smo tada od nekih ljudi koji su već duže u gamingu dobijali savete, a ne možete tu igrama da radite, igre moraju da služe da ljudi pobegnu od stvarnosti, a ne da to, mi smo gurali našu priču. Apsolutno, mislim, verujem da vam se to na kraju ono isplatilo. Pa da. Zapravo kažem, igra mora da ima neku poruku, da prenese neku poruku, mislim da... Pa, naša igra mora da prenese nešto, znači ne mora, takođe se ograđujemo od toga, znači demagog je očigledno samo ironičan naziv i to je naš pristup svemu, znači mi ne pretendujemo da bilo šta poručujemo, inače bolje da pišemo kolumne, nego je ideja više bila da se bavimo realnim životom i poreklo reči demagog se svodi na narod, tako da mi pravimo nešto što je uslovno rečeno ima umetničku potku, ali je za širu populaciju. Upravo to. Tako da, to je ideja, a ono gde je naš izazov jeste upravo u tome što veliki broj, naročito mobilnih igara, zapravo može da bude vrlo praznoglavo, ali ukoliko je tako psihološki napravljeno, može da bude zarazno i da vi zaradite vrlo lep novac. Tako je. A mi pokušavamo da jari pare i tu leži i naša demagogija. Apsolutno, sad mi je i tekako jasnije da smo raščistili tu teoriju. Miloše, mislim, činjenica je da mobile gaming trenutno doživljava ogroman boom generalno na globalnom tržištu i stvarno se brojke se meru u milijardama, desetinama, stotinama. Da li ste vi odmah u startu imali neku ideju, ok, ići ćemo u mobile game dev, ili ste imali možda neki drugi žanr, kako se desilo baš to da bude baš za mobile? Nismo imali pojma ni o brojkama, ni koliko su prodaje, ni kad smo mi radili mobile, i tada je bio ekspanzija, ali ne kao sada, više smo to radili iz tehničkih razloga, bilo nam je najjednostavnije za objaviti, jer Steam, tek PlayStation i Xbox, da nekad to morate one, da nabavite njihove dev kitove i svašta, ovo nam je bilo najjednostavnije za objaviti. Mislim, mi smo igru besplatno objavili bez reklama i bez ikakvih in-app purchase-a, tako da nismo o tome razmišljali. Kasnije, čak i Golf Club Wasteland je išao za mobile, ali je bio premium model, što je
skoro na, na mobilnima da ne postoji u onom paju prodaje koliko premium igre se prodaju, najviše se prodaju ove što igraju američke domaćice, ove Zume i takve, ili, da, da, da. Da, takve stvari, i da ih terate da... Jednostavno uz kuhinju onako. Da, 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 da. I onda im ono, pay to win i da mogu da nastave plaćaju. Mi smo drugu putanju odabrali, dobijete iskustvo za toliko, toliko para, traje koliko, 10 sati, 5. Ovaj, tako da nije nas tržište vodilo, više smo gledali šta možemo da izvedemo, šta nam je najlakše i šta je najbolje za tu igru. Crysis Expert na PC-u ne bi prosto izgledao, jednostavna igra bila je, bila jednostavnija za telefon. Apsolutno. E, sa kojim ste se izazovima na početku suočavali, kad je, da kažem, i formirana firma, osnovana, dovođenje ljudi, potreba za novim kadrovima i ostalo, ono, ti neki kreativni procesi? Mm-hmm. Pa... te dve igre dok smo radili, to smo radili kao, kao hobi, tako da tu nije bilo nikakvih problema. Kada smo radili Golf Club Wasteland, nas trojica programera je bilo zaposlen. Uh-huh. Tako da je jedan od izazova bio posle šest, posle posla raditi igru od šest do dva noću, da, završiti igru. Onda je to trebalo okačiti na App Store. Meni sad to zvuči smešno i kad pogledam, ali nama je tad, ono, otvoriš pa tamo piše neki porezi, tax, mi dolazimo sa ETF-a, tamo ništa vas o tome ne uče. Jedini predmet na ETF-u koji se polaže bez učenja je management, ovaj, gdje se kao možda nešto spominje, ali niko ne insistira na, na tim stvarima. Tako da imali smo pomoć našeg knjigovođe koji nas je, to je sve banalno, ali nas je sproveo kroz, kroz taj proces osnivanja firme. App Store je poprilično jednostavno okačiti igru, tad je moglo, može i sada da se iz Srbije prodaje, nije moglo da se kupi, mm-hmm, nije bilo store, ali mogao se kao prodavac da, da radiš. Na ovom Google Store-u nije moglo iz Srbije da, da se okači igra, tako da smo mi bili ekskluziva za, za App Store. Sad kad razmislim, znam da je, da je App Store tražio neki dance broj, ovaj, to je neki unique broj koji mora svaka firma da ima. Ovaj, to ovdje isto niko... nigde vas niko to ne uči, tako da je bilo snalaženje, ali nije bilo nekih posebnih. Osim posla, pa smo sve to morali da radimo posle šest i posle posla, nije bilo nekih posebnih poteškoća. Ja, mislim, to je baš zanimljiva priča za App Store. Možda ćemo se kasnije malo dotaći toga kad su publisher u pitanju ostalo. E, Igore, ono što me zanima jeste koliko je tebe te neki background studiranja u Americi, mislim da si bio i u Bostonu, valjda, mm-hmm, i koliko ti je značilo da začitav taj proces kreiranja igara? Ja mislim, ono što je bilo jedno iznenađenje kada sam počeo više vremena ovde da provodim, jeste da se ne razmišlja o tome, i ja mislim da mi za to imamo potencijal, ne razmišlja se o tome da ti kad praviš nešto, postoji sasvim realna šansa da ti napraviš nešto što vrhunski game designer, reditelj, šta, koji god profesiji želi da kopira jednog dana. Znači, ne, nema razloga, ja dolazim iz filma i sad stičem utisak da puno filmova koji su finansirani od strane države i kasnije idu na festivale su neka vrsta kopije nečega što su vidjeli, recimo, u rumunskom filmu, u grčkom filmu, u finskom filmu. I sad ti uključiš kameru, imaš dug kadar, glumci odigraju tu scenu, taj kadar nešto je pola neoštro kroz neki dovratak. Ja pustim rumunski film, vidim isti princip. Aha, znači logika je, ok, pošto je ovo bilo u selekciji toj i toj na Berlinalu, valjda ta modla radi. Ne kažem da se to radi o proračunu, nego o uticaju. Znači, ti si to video, šetaš se po festivalima, svaki festival ti daje onu vrpcu, da ti jedan ceger, postaješ deo te klike i to ti ulazi negde pod kožu. Ali, pitanje, i kod nas se to, na primjer, vidi ako ti ideš na Upwork, i radiš dizajnerska rešenja, logo je i slično, vrlo često se to radi tako što, ok, cena, ti ćeš da dobiješ, lupam, 350-500 evra, odeš na Google Images, pogledaš, ukucao si taj i taj logo, ili Pinterest, ili šta god, i ti napraviš ono, najmanji zajednički sadržalac dovoljno dobro za tu cenu na globalnom tržištu da deluje pismeno i to prolazi. I to je sve sasvim u redu. Ali se pitanje postavlja kako napraviti skok od toga do proizvoda za koji neki finac kaže u vidi, ja bi zaista volio da napravim kopiju ovoga što je ovaj iz Čačka napravio. Ne postoji prepreka da neko iz Čačka sa, imajući Unity, imajući određena znanja, napravi odličnu
pesmu, igru, kratki film. I ovo sve pričam zato što je za mene to otkrovenje, jer meni to nije padalo na pamet, jer je za mene najnormalnija stvar bila do jednog dana će to da se desi i napravit ćemo vrhunski proizvod, da li je igra, film, nije bitno. Nije mi padalo na pamet da to dovedem u pitanje. Tako da imali smo sreće da smo, na primjer za Golf Club Wasteland, tu se pridružio Shane, koji ima ogromno iskustvo, znači radio je kampanje, muziku za Red Bull, za Google, za Asics patike, za japansko izdanje League of Legends, znači prosto je čovjek profesionalac. I poklopilo se da nas dvojica se dobro razumemo, on je igrom slučaja srpski zet, pa zato se znam. Onda pridružio se Stepko, Nikola Stepković. Stepko je po mom skromnom mišljenju najbolji u tome što radi u zemlji. Znači, on posjeduje tehničko znanje, razume šta znači programirati na nekom nivou grafičkom, plus zna da radi vrhunski, tipa u Blenderu i tako dalje, plus konceptualno da osmisli art direkciju, likove, da animira. Znači, to je jedno vrlo široko poznavanje, a čovjek je arhitekta. Arhitekta, da. Aha. Tako da, kada pričamo o tome da kreiramo svet, gde ćeš bolje saradnika od arhitekta. Absolutno. Tako da, oni su se pridružili i to je diglo Golf Club Wasteland na jedan značajno više nivo. Plus što smo doveli razno razne saradnike za muziku i slično, ali o tome ćemo, o muzici ćemo posebno. Ali naravno, hoću da kažem, ta vrsta odnosa prema stvarima gde mi smo otišli na neko pitching takmičenje, na koje se meni nije išlo, to je nešto na sajmu i Ivan koji nam sad technical lead me odvukao praktično tamo. I mi smo tu glat dobili i to je vezano za ovo pitanje, zato što, ne zato što smo geniji, daleko od toga, mi u principu nemamo pojma šta radimo, ali drugi ljudi u konkurenciji su u suštini radili blede kopije već postojećih igara. Što je meni nezamislivo, znači ti imaš jedan život, treba da uradiš nešto novo, da doprineseš, da, da ne znam ni ja. I, i samo smo zato dobili, jer meni nije pa, a pritom, pošto nisam gamer, ja ne znam ni šta bi kopirao. Tako da prosto zato što je novo, ili što bi Ameri rekli it's fresh, ti onda to je odskočilo. Tako da je Nikola Čavić, koji je tad bio head of business development, Ivan Minić, koji je ovde komšija, je bio u žiriju. I Nikola Čavić iz žirija, koji je tad bio head of business development u Nordeusu, je rekao, e, ajde sa mnom na, i sa Nordeus ekipom na GDC u San Francisco. Ja zovem njih, pitam šta je GDC. I oni kao, jesi kao kretenu, najbitniji gaming event, moraš da ideš. Tako da sam ja tamo otišao i opet mi je bilo najnormalnije da sednem, pošto si me pitao za iskustvo Amerike, ti, na primjer, na Columbia univerzitetu imaš networking events. Tako da, meni je tad bio vrhunac uspeha u životu da radim ilustracije za opinion page u New York Timesu. I razlog za to je bio što su Jugoslav Vlahović, Mirko Ilić i razni ljudi odavde 60-ih, 70-ih, 80-ih radili te karikature i ilustracije. Ja sam mislio da ne postoji veći uspeh u životu od toga. Sreo sam čoveka koji je urednik. I tu sam se ispraksirao, aha, znači, nije nenormalno sresti takve ljude. Ili, na primjer, kada u posetu dođe Werner Herzog na filmu. Paul Schrader je predavao ceo semestar. Tako da to navikavanje na to da se radi o ljudima i da ne treba da se stidiš toga da možda imaš nešto ponudiš. Tako da kada premotaš 5 godina unapred i na GDC-u si i razgovaraš sa ljudima iz Apple-a, ja sam igrao tu svoju ulogu koju sam već ispraksirao, tako poludebila, gde ja kažem, slušajte, ja ne znam ništa o gamingu, omaklo mi se da smo napravili ovu video igru, iz tog cegjera izvadim mobil i oni pogledaju i kažu, ja, ovo je super. Ovo je sjajna stvar, da. Da, iznenade se. I onda smo tu dogovorili da će igra da bude na naslovnoj App Store. Sjajno, mislim, super priča, baš ono, sjajan background. Baš ćemo se dotaći malo i o igri, ali pre toga, Miloše, pitao bi te koliko sada trenutno ljudi čini Demagog? Na kojim ste pozicijama sve? Da, sad nas je 20-oro zajedno sa ljudima koji rade part-time. Koji rade part-time, nekih stalnih je 12-13 plus 7-8 koji rade part-time.
golf je radilo petoro, šestoro ljudi, kasnije smo krenuli, mahom smo dovodili drugare, poznanike sa starog posla. Mislim da imamo dvoje zaposlenih koji su došli baš da ih niko nije znao. Ovaj prvi zaposleni koji je došao i koji dosta bitnu ulogu igra sada kao level i kao game designer na Dakabu, to je zanimljiva priča gde mogu da se nađu zaposleni. Ja sam 2019. se probudio jednog jutra sa strašnim bolom u leđima i sad, long story short, par sati posle ja sam na hiruškom stolu jer imam pneumotoraks, to je nešto puknu pluća, skroz zdravim ljudima, nikad pušio, ni trenirao, trčao, ali eto to kao desilo se. Ništa, ležao pet dana u bolnici, u jednoj privatnoj klinici i medicinska sestra koja je bila tu, koja je divna. Uz razgovore i oni su me stalno posjećivali, skonta se mi bavimo gamingom i kaže, znaš, imam sina, obožava video igre, pisao je neke reviewove, ali nije nikad se bavio time, možeš ti samo da ga saslušaš šta radi. Nikola se zove, se vidi sa nama nedugo posle, ako što ja izađem. Mi tada još nismo imali prostora da dovodimo ljude, ali ja ostanem s njim u kontaktu, čujemo se, on dođe prvo kao tester u firmu, sam pokaže neverovatnu inicijativu da testira igre, on zna o igrama više nego ja, Igor, pa puta 10 zajedno, bukvalno. Eto koliko je svet mali zapravo. Da, znači on jednom godišnje je obrnuo Jungle Book, tako da zato što mora da ga odigra. Platformere voli. Aha. I posle kad smo mi smo onda imali oglas za level dizajnera i on samo jednog dana meni kaže, mogu ja to kao da probam? Naravno, što ne bi mogao ispostaviti. A nije imao prethodno tehničko znanje o tom? Nikako. Da, to. Mislim, nigde nije rad, možda da. Kući nešto, ali ništa. I probaj, on je sad glavni level dizajner i game dizajner na Dakabu koji radimo i koji ne bi bio ni upola zabavan. Mi smo imali taj open call i da se on je javio, jer u Srbiji niko, ja ne znam da li iko radio 2D platformer koji liči na Jungle Book, tako da nema znanja, ne postoji neko ko će doći i reći, evo ja sad znam kako se to radi. Evo pogledajte šta sam radio. Mi smo bili svesni da mora neko ko nije radio, ali ko ima potencijal i želju da radi. Ali se ispostavilo da je Nikola super se pokazao, tako da je tu u bolnici... Eto vidiš prosto kakva životna priča, ali je super što smo mu dali taj prostor da on uči kroz realnu praksu. U firmi, Da, i kao tester i tu se dobro pokazao zato što i on je, mislim, odmah se vidi, mi u firmi nemamo nekak pravila sad, ono, da mora u 9, ne znam, i... Znači, fleksibilno je. Fleksibilno je sve i, međutim, vidi se kad neko hoće da... neko prosto voli da radi taj posao. Da, odmah se osjeti, ako nekog moraš da teraš, bilo šta, ne valja. Nikola je testirao, on je na golfu već došao kao tester, on ga je prelazio, mislim, 100 puta dnevno bugove je nalazio, što niko živ ne vidi. Tako da se odmah pokazalo. Jasno. Ali imate neki kanc gde ste svi radite ili ste remote? Da, imamo jednu kancelariju, deo ljudi je remote iz Novog Sada. Imamo jednog developera iz Obrenovca, on je bio programer na mom bivšu poslu, pa se priključio nama. Imamo par njih remote iz Beograda i ostali su u kancelariji. Super. E sad, Golf Club Wasteland, znači bukvalno ono, flagship, zamislim već ono kao naslov, sve ostalo, pisali smo o tome, sećam se 2018. godine, vaš tekst na Netokraciji, Golf Club Wasteland na preorderu za iPhone, to je bilo kao naš ono, wow, srpski game dev studio na App Store-u, mi ono tamo svetlosnim godinama daleko od App Store-a ovde da bilo šta pomislimo da možemo da kupimo ili uradimo, pa čak i da se objavi odavde, ali kao, znaš, igra naša je tam. Kako ste došli na ideju za priču te igre? Priča je nastala tako što nakon ove dve igre koje sam pomenuo, napravili smo neku pauzu. Ja sam radio svoje stvari, oni su se zaposlili, međutim, rekli su, ajde, ok, je to tvoje umetničarenje, daj da napravimo nešto što ima komercijalni potencijal. Nešto konkretno. Da. Da ga prekinem, baš se sećam kad smo o tome pričali, ja sam imao neku radnu subotu i oni su me čekali da izađem, radio sam na poslu subotu. Jedno sam izašao i našli se na kafi, ne znam, u 8 uveč u subotu i onda je bilo, ljudi, ne može ovako da se živi. Da, Igor, da uradimo nešto. Ajmo nešto napravimo, da se izlačimo iz ropstva. Bukvalno. I onda prva ideja je bila da se radi neki multiplayer sa dronovima gde je setting neka vrsta futurističkog Beograda. I vremenom se pokazalo da je to prekomplikovano, nekako su se digle ruke
i u jednom trenutku, ja mislim da sam baš kod Miloša bio, gledali smo televiziju i negde sam prekopčao da Donald Trump je postao dosta aktuelan i postalo je jasno da će biti kandidat, a jedan bitan njegov biznis je proizvodnja golf terena. I to je u stvari ono, nekretnine, ali ti je potrebna čistina. I neki škotski farmer je bio u zavadi sa njim zato što nije hteo da proda svoju farmu da bi se tu gradio teren. To mi je bilo interesantno, a takođe Elon Musk je u to vreme postajao ta neka vrsta celebrity entrepreneur. Da. I postoji ta kognitivna disonanca gde Bernie Sanders govori o 1% najbogatijih, a Elon Musk govori o tome da se preseli na Mars. I to se sve negde složilo i onda sam mislio, ok, ukoliko dođe do ekološke katastrofe, to je u stvari odlično za golf terene, jer je sve prazno. I, a taj 1% ode na Mars i onda se vraća na Zemlju da pika golf po ruševinama. I ta rečenica je u stvari definisala, to je isti princip kao karikatura u suštini. Apsolutno, da. Ali takođe jedina mehanika koju sam ja razumeo pored eventualno trka u Micro Machines jeste golf zbog te igre Gorillaz koja je bila na MS-DOS-u, gde, to sam ja u Archimedesu igrao, gde ukucaš silu i ugao pod kojim baca gorila bananu u gradu. I zato i malo smo igrali Worms-e. I Pocket Tanks. Aha. Tako da je bila logika, ok, dovoljno je jednostavno da prenese tu poruku i da možemo da imamo dovoljno različitih scena u kojima ćeš da igraš golf da bismo radili te pozadine ruševina. Da li je srušen Atomium u Briselu, da li je Alex Plac u Berlinu i naravno ova jugoslovenska arhitektura. Da, to mi je fenomenalno, mislim, ja kad sam igru prvi put, ono, i probao i video, generalno, kako izgleda, meni je bio sjajan taj dizajnerski pravac, baš taj brutalizam socijalistički, znaš, ono, Novog Beograda u čitavoj postapokaliptičnoj atmosferi, znaš, ono, kao totalni haos. Kako su ljudi reagovali, konkretno naši korisnici, a opet, da kažem, i strani na tu predstavljanje arhitekture kroz igru? Da, što se arhitekture tiče, tu je logika bila... ajde da stvaramo svet od onoga što poznajemo. Ja sam odrastao na Novom Beogradu i onda je to bila logika. Takođe, da. onda, na primjer, film, taj grad fiktivni u igri se zove Alphaville i to je referenca na film Jean-Luc Godara Alphaville gde je zabranjena ljubav. I onda je ideja bila, ajde, ne raubi se toliko, dosta se koristi Hong Kong, dosta se koristi New York, u pop kulturi distopije i onda ajde da iskoristimo ono što poznajemo. Tako. I to je bila logika. Isto je zanimljiv tajming zato što otprilike u vreme nakon što je izašla, ja mislim, naša igra je u MoMA-i bila velika izložba jugoslovenske arhitekture i to je potpuna slučajnost. Tako da sve arhitekte, ljude koje to interesuje, hipsteri su prepoznali. Meni je samo značilo dosta na, tad je Tumblr još bio popularan, ali i na Instagramu i drugde je bio hashtag spomeniks, što je neka vrsta ono čudne korišćenja jezika sa tom amerikanizovanom množinom. I čak je bio neki skandal zato što je spomenik u Jasenovcu korišćen za neku australijsku firmu za naočare za sunce, pa su oni to posle skinuli. Tako da je jedna logika bila, čekaj, to je naše nasleđe, hajde da ga mi koristimo na neki način. I filozofska potka je, šta god mislili ideološki, to sve je imalo ideološki predznak. Ako danas živimo u postideološkom društvu, hajde onda samo montažno da stavimo u konflikt ružičasti neon, koji je neki mim iz današnjeg vremena sa antifašističkim ili kako god hoćemo da definišemo spomenicima iz tog vremena. Tako je. I u krajnjoj liniji sav modernizam, naš brutalizam su imali za cilj kao evo tehnološki napredak će spasiti svet i tako dalje. I što se naravno nije desilo. Tako da konflikt
tih ideja i ovoga što imamo danas, što je meme culture, internet i sve to, ovaj, to je bila neka filozofija iza... Jasno. Ako ništa drugo, proslavili smo Genex Hulu globalno, da, da, može se reći slobodno. Sad u još dve igre Genex figurira da, vrlo ozbiljno. Da. Da. Mislim, čuo sam što treba da ga renoviru, ja tu kulu ne bi dirao nikako sada, mislim da će to biti simbol Beograda u potpunosti. Ja mislim da samo treba skinu onaj veliki billboard, samo to. Da. Slažem se skroz, bukvalno možda malo da je okreće i to je kao sve. Da, u obe nove igre imamo isto Genex. Da, vidio sam baš ovdje. Šta sam još htio da te pitam, koliko ljudi je radilo na golfu i kakve su brojke bile, ste vi bili zadovoljni posle kao tim, mislim, čisto malo da približimo tu da, stvarno priču. Na golfu je radilo na šestoro i onda se Nikola pridružio kom sam pričao malo pre, tako da nekih sedmoro ljudi, možda neko uskakao part time po mesec dana nešto da nam pomogne, ali kor je bio tih šestoro ljudi, Nikola je posle testirao. Pošto smo to radili tako nakon posla i sve to, je trajala, mislim, nekih godinu dana, s tim što ono 6 mjeseci bilo baš onako od 6 popodne do 3 noću i onda se posle još malo razvlačilo, ali nekih godinu dana smo radili. Igor kad je bio u San Francisco, oni su nama tada rekli da će biti feature, ali vam ništa ne kažu nikada, ni mi smo posle mailom pisali kao kada, on samo ne odgovara na taj mail, pitate ih nešto drugo, odgovore. Tako da verovatno i ne smeju, samo usmeno mogu da kažu. Imali smo feature, ja mislim, u Evropi, možda u svakoj zemlji, u Americi nismo imali. Znači, feature na App Store-u? Na App Store-u, tako, na naslovnoj strani, to. Game of the Day bude. Što je velika stvar. Jeste, međutim, ja sam kad se prvi put video feature, ne znam da je bilo Nemačka ili Britanija možda čak, ja video da smo, pošto ja svako jutro krećem na posao i dalje smo radili i proveravam da li feature. Mogu misliti kakav je to osjećaj bio, znaš, ono kao, hoće li izaći. Da. I razmišljao sam sad kad izađe feature, sad ću ja izašao feature, idem da dam otkaz i to je to. Prešli smo igru. Da, kupujemo kuću na ostrvu i bataljamo. Međutim, izađe feature u Nemačkoj i vi taj dan imate 500 prodaje. Tako da, taj feature na App Store-u za premium igru okej je, budete bolji u prodaji, ne znamo za Ameriku, a većina tržište je Americi za App Store. Nismo imali Ameriku, to posle možda Igor možda kaže i saznali smo zašto možda nije bilo tamo. Brojke su okej, ali sve je to bilo nedovoljno da bilo kod nas prestane da radi. Imali smo dovoljno za jednu kancelariju koju smo se sastavljali da možemo da iznajmljamo mesečno i neke tekuće troškove, pošto smo tad već registrovali firmu, ali sa featureom svuda osim u Americi nedovoljno je čak i za jednog radnika da radi. Apsolutno. Koliko je downloada bilo ukupno do sada? Oko 12-13.000. Kakav je feedback ovaj korisnik? Feedback je, ocena je, ja mislim, nisam skoro proveravao, a sad i više nije, 4.67, tako da je dosta dobra ocena. To je na App Store-u, posle smo to portovali za Steam. To je 12.000 preuzimanja ukupno na svim prodavnicima ili samo App Store? Ne, samo pričamo o App Store-u. Ali bolje prošlo za iOS nego za Android? Da, mi smo posle i na Androidu objavili, da, dosta je bolje na Androidu, ljudi ne slabo kupuju. Yeah, pa da, ne znam brojke, ali mislim da je ispod 5000 za Android. Zato sam teo baš da proverim to. Da, da. Igore, šta se desilo to da ne bude fičerovana na US Store? Mi samo imamo teorije, zato što kasnije postojala je mogućnost da se napravi neki dogovor sa jednom velikom platformom i osoba koja je trebala da donese tu odluku je igrala igru, svidela im se, ali zbog par neona koji su referisali na Trumpa, njima se ne isplati da ulaze u problem sa korisnicima koji će onda da kažu, a evo, ovi su liberali, na primjer. Da. Iako to nema veze, znači, mi smo stavljali raznorazne mimove bez ikakvog kao direktne. Tako da to je možda jedan razlog. A dobro, kad uzmemo u obzir general Ameriku, ja se da koliko su osetljivi na sve moguće društvene pojave, elemente, gde god, prosto da, razumem kako su... Pogotovo je gaming specifično. Da, jasno, gaming gledaju da ostane čist, jer vi možete u seriju na Simpsonovima, South Parku da radite šta hoćete, ali gaming i dalje je čudno da neko u gamingu radi takve stvari. To mi je baš čudan kontrast, mislim, opet kad si baš pomenuo te crtane, imaju ogromnu gledanost, milijonsko i ostalo, moram kao što su Simpsoni predviđali sve i svašta, a opet su satira, ono, neka subverzivna satira društva, ali opet gaming kao, znaš, jedno neon svetlo ne može da, znaš, mislim,
prosto čudno. Ajde, prema što se dotaknemo novih igara, zanima me, čini mi se da je znači, golf klub Wasteland došao sad na konzole, je li tako? Da, pisali smo ima već tome, godinu dana. Da. Koliko ste dugo radili na tome? Da li se proces malo, mislim, razlikuje se verovatno? Mi smo sa publisherom Anton Telson to radili, mi smo s njima Cup dogovorili, međutim oni su vidjeli da imamo i golf i rekli su ajde prvo ovo da portujemo pa ćemo da radimo Cup. Ali je dogovor bio takav da bi uopšte izašao na konzoli i na PC mora malo bolje da bude nego, malo više kontenta nego što je na mobilnom. Tako smo mi dodali 5 nivoa, uradili 4K grafiku i to je trajalo nekih 3 meseca, malo smo još zategli stvari, ali smo mi radili mobile verziju toga i sredili kontrole za PC i za konzole. Ali samo portovanje, sam build za konzole i PC nismo mi radili. Radilo je porting kuća neka iz Brazila. Da. Aha. Iz Brazila. Tako da mi proces sam konkretno spremanja igre za konzolu i PC nismo prolazili. Radilo je porting kuća. Mi smo 3 meseca potrošili da dodamo 5 nivoa, da zategnemo stvari, ispravimo neke bugove, još dosta muzike, sredimo grafiku. I onda je porting kuća. Jasno. Porting kuća. Znači ona će biti i za PC dostupna, ali tako? Ne, dostupno je već do septembra. Da, i dosta bolje prolazi sad nego što je bila na mobilu. Ona je na Steam obavljena, ali tako? Steamu, na Sony, Nintendo, Switch, Xbox. Kad sam, pošto ajde konzole su možda malo grafički zahtevnije, pogotovo novije, igra je isto prikazana u tom nekom 2D svetu, ali tako? Isto kao jeste, da. Samo što dosta bolje izgleda. Jasno, da. Da, samo smo grafiku podigli, sredili da na džojstiku radi upravo to komande, te stvari, da, ali je sve ostalo isto. Da. Ajde, kažem, prema što se dotaknemo i sad ove 2022. intenzivne, samo publici da objasnimo ono cilj samo golf kluba i standa, znači kada igrač uđe da igra sa glavnim protagonistom, šta je ono kraj igre, da kažemo? Kada se završava? Cilj je da prođeš sad, ova nova verzija ima 10 više nivoa, tako da je cilj da ti prođeš do kraja, do poslednjeg nivoa, tako što na svakom nivou treba da ubaciš loptu, golf loptu u rupu. Na samom kraju, to je kao spoiler, treba da promeni se gameplay i ti pratiš dete koje je tebe pratilo kroz celu igru, i radi se o nekom čudnom mutantu koji se tu šunja i u suštini doneseš odluku da ostaneš na zemlji sa tim detetom i da se nikad ne vratiš na Mars. Jasno. Samo što smo za Steam verziju i za konzole uveli neke modove u igri, tako na mobilnom je bilo samo, nije bilo nikakvih, možete do iz 100 tog pokušaja prođete nivo. Na ovim verzijama postoji Challenge i Iron mod. U Challenge modu smo mi stavili neko ograničenje, pa ako ne ubacite, ne znam, na trećem nivou iz petog pokušaja morate iz početka. Tako da, ko teo challenge ima taj mod i ubacili smo Iron mod koji ne znam da li iko završio, da mora iz prvog, od prvog do poslednjeg nivoa da se isprave sve. Ne iz prvog udarca, nego ako jedan nivo failujete, morate iz početka celu igru, ne samo taj nivo. Aha, jasno. Tako da, za razliku od mobile verzije postoje i ti modovi. Teo sam da spitam, da, ostaće premium, ali tako, i na Steamu i na... Da. Dobro. Znači plaća se faktički tako odmah, dobija se... Da, 10 evra. Ili da, je... s tim što je deal dosta dobar. Prvo, izdavač dosta stavlja na popust. To je jedna stvar. Druga, dobijete pristup albumu, celom soundtracku. Mislim, mi imamo tu strašno puno muzike, priča. Treća stvar, kad pređete igru, dobijete grafičku novelu koja prati od trenutka susreta glavnog lika i tog deteta, šta je sa njihovom pričom. Tako da postoji ceo jedan paket i na kraju ti potrošiš možda 2,99 na to. Upravo to. Kad smo kod muzike, baš kad smo pomenuli, vi ste dosta fokusa stavili na muziku, to je valjda radio, tako? Vi ste imali, čini mi se da ste izdali poseban deo da može muzika da skine soundtrack, ali tako? Jeste, to je album iz Golfa. Jasno, da. Mislim da ste zadovoljni sa time, kako je sve to izgledalo, mislim. Sama produkcija muzika, odnosno kompozicija. Da, znači to, morao sam da nađem neku šargarepu za sebe da uđem u video igre i da lečim komplekse i onda, pošto nemam ni malo muzičkog znanja, to je bila super prilika da ja mogu da okrenem nekog muzičara i kažem, jel te ovo interesuje. I korak po korak sam ja sve više sticao tu samopouzdanje, tako da
mi sad imamo puno saradnika koji radi muziku na tekst koji sam ja pisao, a Shane radio kompozicije. To obično funkcioniše tako, pošto me nije sramota od Shane-a, da ja otpevam nešto u laptop, pošaljem njemu, pošaljem mu tekst koji sam napisao, on oko toga napravi neki top line, to se onda šalje. Dalijani Ćurčin, koja se ispostavila kao odličan saradnik, znači na albumu Golf Club Wastelanda, znači premisa soundtracka, i to isto važi za novu igru The Cub, je, to je radijski program, kao što u GTA postoji radijski program, da. Samo što za razliku od GTA, mi smo daleko luđi, mi sve proizvodimo in-house. Znači, radio je za ljude koji žive u Tesla City-u na Marsu, kojima nedostaje zemlja, tako da oni dele sećanja o svom životu na zemlji. U tom smislu, nostalgije je metatermin koji karakteriše vreme koje sad živimo. Znači, recimo, mi imamo ovaj razgovor i sad zamisli da je to iz nekog razloga nemoguće, i ti sad o ovom razgovoru razmišljaš kao o jednom od najdivnijih trenutaka u svom životu. Jasno. Znači, mi smo imali Nemca, Italijana, Kubanku, Amera, koji pričaju ta kratka sećanja, i onda između toga ide muzika iz 2050-ih, 60-ih, 70-ih, znači retro future muzika koju smo mi napravili. Tako da, na primjer, Take My Hand, najpopularnija numera sa Radio Nostalgia from Mars 1, ja napišem tekst, Ana komponuje, peva, Shane radi super, produkciju, da. Tako da je to bilo uživanje i super je raditi sa muzičarima, zato što tu nema puno debate, znači da, čim otvori usta i počne peva, nedvosmisleno je jasno, ovako izgleda talent. I Sara Renar, ona je praktično, njeno pevanje je neka vrsta, ona samo ponavlja plavije horizonta, ali koristi loop mašinu i ima dobar osjećaj za to. To je skoro neka šumska tema koja se sad provlači kroz dve igre. I znam da je jedan japanski bloger izvlačio taj kraj, jer to onako podsjeća na Miyazakija i na te stvari. Imamo saradnike sad, Katarina Pejak peva jednu pesmu o tome, pošto je bio COVID i onda su ljudi kupovali masovno, ne znam, toalet papir, sardine, šta ja znam, i pesma se zove Stockpile on Love. Jer you can stockpile na razne stvari, but you can't stockpile on love, jer si na kraju usamljen u toj izolaciji. Sad, na primer, na novom albumu mi imamo sulude saradnike gde ja proživljavam svoje fantazije i na taj način lečim komplekse. Na primer, Coyote iz Iceburna. Da, znači ja sam išao na akademiju, ja mislim da je to bila četvrta godina srednje, da ga čekamo do 4 ujutro da se on pojavi na koncertu, on je sad izvodio moj tekst i svidelo mu se i ja nisam mogao verujem. Mislim, to je i dalje klinački, pošto da. Sam ono Kam de... takođe i Nebojša takođe da. Su radili stvara. Na primjer, sad Nina Špiler, koja peva za Laibach, radi dve pesme, tako da tu postoji jedna ozbiljna ekipa i to je uživanje, i Shane i ja provodimo sate preslušavajući raznu muziku, prolazimo kroz tekstove, imamo i par stvari gde je njegov glas, gde on peva, gde ja nešto recitujem, pa je to neka tehno stvar koja ima čudnih ljudi kojima se i to sviđa. Zapravo, mogu bi čovjek da kaže da se više bavite muzičkom produkcijom, ne znam, mislim, super stvar. Dosta stvarno. Vremena. To nam dosta sad i komplikuje život, zato što licenciranje, šta znači, projekat nije samo video igra, da. Nego je cela priča oko toga, u koja uključuje radijski program. Nama je cilj da radimo i crtanu seriju i možda igrani film u tom svetu. Tako je. Znači, a također želimo i da objavimo soundtrack kao poseban album, mi, a onda kako to s publisherom se dogovara, ko je vlasnik soundtracka, ko je vlasnik konkretnog snimka, ko je vlasnik prava pesama, autori, tako da smo... Mislim, mi ste spojili zapravo dve industrije. Tri. Da. Filmsku, muzičku i gaming. Da. I, na primjer, sad baš ponovo čitam ugovore neke, i ti kad odeš na Steam,
i radiš analizu prodaje igara, postoje razni hashtagovi vezani za žanr, na primjer, igara, i onda gledaš brojke šta se prodaje da bi doneo kao neku odluku koja ima bar nekog ekonomskog uporišta koju ćete igru da pravite. Jedan od hashtagova je great soundtrack. I u meni nešto umre, zato što to znači da sva muzika koju ste napravili i sav taj trud je tag. Je samo to. Je samo, kako se to zove, content. Da. I mi smo punjači sadržaja, ko što sad, na primjer, mi smo tvoji gosti, na tom najbanalnijem nivou, mi smo tvoji content provideri za tvoj podcast. Jasno, da. I onda kad ti razmisliš, dobro, na to se svodi, kako da različite industrije i različita mesta na koja možeš da uđeš u naš svet. Jer ja imam, puno ljudi mi je reklo da samo sluša radio. Pusti na YouTube-u playlistu, pred spavanje, skuva čaj i sluša to. Da, i što znači da ti možeš da kreiraš svet, i ukoliko to radiš iskreno i organski u startu, tako da veliku vrednost ima i kratka animacija, da, i igra i taj radijski program. I u tom smislu je ovo na neki način, zbog toga što smo debili bez presedana, i zbog toga možda zapravo bude i neka vrsta inovacije u tome što se zove storytelling u digitalnim medijima. Jasno. Apsolutno sam da razumeo pozadinu čitave priče. Ono čega sam svakako hteo da se dotaknem u ovoj epizodi, a evo, u mailu smo već od početka godine i čini mi se da je ovo baš intenzivna godina za vas, ako se ne varam. Da, zato smo, izvini, odložili jedno 5 puta. Taman posle, da, apsolutno razumijem, i mi smo imali razne turbulencije i promene i svašta nešto, i nama ova godina poprilično intenzivna, ali glavne stvari ove godine su zapravo predstavljanje dve igre, High Water i Cup, da. Kako ste došli na ideju, Miloše, da uđete u produkciju tih igara? The Cub je, Igor je malo pre rekao šta je kraj Golf Club Wastelanda, sretnete dete koje je ostalo na zemlji, Charlie koji igra golf, sretne to dete i odluči da ostane s njim na zemlji. I u stvari Cub je to dete iz Golf Club Wastelanda, mi smo ostali u istom svetu, i High Water i The Cub su u istom svetu u Golf Club Wastelanda. I tamo kad je krenula korona, to je bila 2020. mart, mi smo prvo krenuli da radimo High Water. Kad smo završili Golf Club Wasteland, mi smo skontali da, ok, od prodaja nije dovoljno da mi sad napravimo firmu, zaposlimo ljude, morat ćemo da radimo nešto novo. I onda smo imali pitch za High Water, koji, sad je to turn-based strategija, tad je bila real-time strategija, i mi smo dobili novac od jednog izdavača da krenemo da radimo High Water kao real-time strategiju, i to je u stvari nama bilo dovoljno da core ekipe da otkaze i krene da radi High Water. Da. Igor može da ispriča više o ideji High Watera i priče, i radili smo High Water, kad je krenula korona, nešto je krenula se komplikuje s tim izdavačem, mi smo rešili napravimo još jedan demo, čisto da imamo u backupu nešto da radimo dalje, i onda je tad negde početkom 2020. nastao demo za The Cub, koji smo krenuli da šaljemo raznim publisherima, i sa Untold Talesom se dogovorili. Međutim, oni kad su videli Cub, oni su onda videli i Golf, i onda je prvo bio dogovor, ok, radit ćemo prvo Golf Club Wasteland porting na svoje platforme, pa ćemo da radimo Cub. U međuvremenu mi sa novim izdavačem krećemo da radimo High Water, sad je to turn-based strategija. Drugar koji je završio teorijsku matematiku u Americi je pogledao tu igru i rekao, ovo bi možda mogla bude dobra turn-based strategija, osmislio je cel taj turn-based sistem, tako da gledali smo šta možemo da uradimo. Zato je izabran taj gameplay, a za Cub gameplay je 2D platformer, to nam je delovo kao najjednostavnije i kao prirodan nastavak na Golf Club Wasteland, da ne radimo sad ogromnu igru sa ne znam koliko sati gameplaya, nego radili smo golf koji je dosta jednostavan, ajde da probamo 2D platformer koji je Jungle Book, Limbo, taj neki fazon, i uvezani su svetovi. I na kraju, zbog razvoja situacije, smo završili s tim da sad radimo na dve igre, što je baš zahtjevno. Mi imamo tim od 20... Faktički paralelno radite. Paralelno, imamo tim od 20 ljudi, imamo art department, imamo
developerski department, imamo Igora koji smišlja sve i piše scenarije, Shane-a koji se bavi muzikom i ja koji posle golfa nisam više programirao, nego krenuo se bavim produkcijom, project managementom, day to day, plaćanjem računa, svim stvarima vezanim. Znači multitask. Multitasking, sve što potpuni, treba da. Za firmu, tako da skoro svi ljudi su šerovani na oba projekta, skoro svi ljudi. I onda taj content switching kad menjate šta radite i to isto dosta troši vremena, ali nadam se da ćemo uspjeti da izguramo obe igre do kraja godine. Ma verujem da će to biti sve cool. Igore, znači High Water i Cub su nastavak na neki način hronološki. Da. Znači, Cub je direktan nastavak na Golf Club Wasteland, znači od trenutka susreta ta dva lika. Ti prvo igraš samo sa dečakom, upoznaš taj svet, onda ljudi sa Marsa, ti ultra bogati, vide ima nešto što liči na ljudsko biće, daj da ga uhvatimo, da proučimo da li mi možda možemo da se vratimo na Zemlju nakon velike ekološke katastrofe. Onda se pojavljuje Charlie, oni postaju drugari i dosta će zanimljivih obrta da bude u igri, što iz sa ugla scenarija. Da, da. Nastavljamo sa Radijem, znači dečak nosi šlem koji je skinuo sa jednog od Marsovaca i kroz šlem sluša radiju. Tako da tu, ja mislim da ćemo mi imati praktično 35 originalnih muzičkih numera plus priče. Čitav album. 5-6 sati ćemo imati. To je, boga mi, pogotovo u današnje vreme mumble rapa, to je možda 3-4 albuma. 3-4, da, rekao bih. I plus te priče gde imamo tipa Bojana Novaković je narator jedne priče i tako. Cub je imao sad ono što se ljudima sviđa, što se referiše na platformere iz 90-ih, s tim što ima malo i taj osjećaj pripovedanja u platformeru koje su imale te igre kao što je Heart of Darkness, i to su te kultni eksperimenti u tome da je platformer klasičan, koji je zabavan i želiš da što pre pređeš, ali da ima i momenat crtanog filma. I zaista, zahvaljujući Stepku i Mladenu animatoru, to je skoro kao neka Disney produkcija danas za video igru. Da, Mladen animator dolazi iz sveta crtanih filmova i animacije za crtane filmove. Da. Tako da igra liči na crtanim. Na crtanim. Da, mislim, osim Nikole, niko nije došao iz gaminga i zato deluje drugačije. Ali to nije, ja mislim da to nije loše. Slušao sam neki podcast, kad smo već kod podcasta, o Dorsima. I pričali su, ja mislim, gitarista i bubnjar o tome da klavijaturista je došao iz ima klasičnu pozadinu. Tako da svi oni solaži na Light My Fire su stvari varijacije na Baha. Urađene na tom. Jim Morrison nije klasičan frontman, on je čovjek pesnik koji se ispraksirao u tome da ima nastup, pošto je on u početku nastupao okrenut leđima. Tako da su ljudi koji uopšte nisu iz tog direktnog miljeja napravili nešto drugačije. Mislim da to može da bude prednost, ta vrsta neznanja. Sa Cubom, ono što je super iz ugla pripovedanja, mi smo imali premijeru Cuba na Tribeca Film Festivalu, to je bilo samo 9 igara. 200 filmova ima u selekciji Tribeke, s tim što je glavni film bio dokumentarac o Jennifer Lopez i njenom onom halftime Super Bowl. Ali mi smo bili tačno između igre Cuphead, koja sad već ima kultni status i ima seriju na Netflixu. Drugog dela Cupheada, da. Da, i drugog dela Plague's Tale, koji je praktično AAA naslov. Yes. Između je The Cup. Tako da je to bilo super i velika stvar zaista. Da, bilo je smiješno što, mislim, pazite, da se to zvuči, odlična je prilika i vidim da sve više filmskih festivala ide i u tom smeru. Znam da postoji VR sekcija na Cannesu, na Bienalu u Veneciji sad postoji sekcija za Immersive koji uključuje sve, ali
opet je do nekle niša u okviru, tako da se prijaviš i onda odeš i sedneš za but i probaš igru i onda su se zezali oni koji su radili tamo da je najduži spisak bio za The Cub jer negde su me sreli neki ljudi i onda su rekli je došli smo da vidimo šta je. Tako da je to bila dobra prilika, pomaže takođe, mi sad skočio nam je broj wishlist na Steamu, zahvaljujući toj vrsti... Kad bi objavljen, ali tako... Samo je bila demo, koji može da, i sada se igra na Steamu, za nekih pola sata. Aha. To je bilo samo prisutno, igra će da izađe tamo negde prvi kvartal 2023. Verovatno februar neki. Da. Dok je bilo na Tribeci, paralelno je bilo i na Steamu, mogo je demo da se skine, da se odigra, sad su sklonili. Znači da računam za tekst da znam. Da. Tako da, to je bilo super i Cub u tom smislu nastavlja priču i predstavlja ozbiljan iskorak i u gameplayu, i u pripovedanju, i u uvođenju novih likova sa Marsa, i ima super preokret na kraju gde se otkrije još likova. A High Water je praktično prequel. Znači, to je neposredno nakon ekološke katastrofe, praktično nedelju dana pred poletanja Jeffa Bezosa, Ilona Muska, Bill Gatesa i ekipe na Mars. Ti se nalaziš u ulozi nekih ljudi koji bi mogli da budu iz Obrenovca, koji su rekli, pa što mi ne bismo ušli u tu raketu? Tako da ti ideš na jednu avanturu grupe drugara, ono pet prijatelja, u pokušaju da se ukrcaš u tu raketu za koju, ne da nemaš kartu, nego ti ne možeš da pređeš granicu u taj grad naučne fantastike Alphaville. Tako da je klasična imigrantska priča postavljena u tu neku klimatsku situaciju. Igra je u suštini vožnja čamcem kroz 3D svet, plus priča kroz dijaloge sa raznim ljudima koje srećeš. I borba je turn-based. Tako je, turn-based strategy i mislim da ono, dosta je interesantan hibrid i to je... Ona će isto biti dostupna, ali tako na... To još... Znači, postoji jedan deo koji je tajan. Ali Steam se zna da će biti. A Steam je sigurno, tako. Ali sve ostalo još ne smemo da pričamo. Ako možemo ekskluzivno da otkrijemo. Kad budemo smeli. Naravno. I čućemo se mi i za tekst i za sve, da. Ajde, ovako, pred kraj sam isto hteo da približimo malo više tu saradnju sa publisherima. Pomenuli ste jednog publishera strana sa kojim ste radili. Pa bi tu vezu možda sa pitanjem kojim sam hteo da vas pitam, da date te neke savete mladim, da kažem, programerima, game dev i dizajnerima, programerima koji ulaze u game dev svet, baš što se tiče strane publishera. Znam da je to jedan od možda većih problema ovde u rastućoj game dev industriji, pa eto, pored toga, šta biste im još preporučili, da kažemo, od konkretnih saveta? Miloš može neki, pošto ja, kao što vidite, ne znam ništa konkretno da ispričam, a on može nešto konkretnije. Veruj mi, sve je ovo bilo vrlo koncizno. Ali ono što mogu, pošto sam ja većinu tih sastanaka imao, tih prvih početnih sastanaka sa izdavačima. I pošto je sve to bilo preko Zuma, užasno umarajuće tokom korone, ja ne mogu da vam opišem kakve sam sve ljude sreo sa te strane izdavača. I u trećini slučaja sam se pitao je li moguće da se ovi ljudi uopšte bave nekim ozbiljnim biznisom. Tako da je to s jedne strane ohrabrujuće, zato što shvatiš, pa dobro, možda bi mi mogli ovde da napravimo nekog ozbiljnog izdavača. Što da ne? Recimo, da. Mi u celom regionu nemamo ozbiljnog. Znam da su pričali neki ljudi da hoće da pokrenu nešto. U tom smislu to je dobro. Takođe, shvatite da ukoliko odlazite pred izdavača sa nekim solidnim demom, mislim, nema razloga da negde, ukoliko je to iole zabavno i pismeno, ne nađete neku vrstu doma. Veliko je pitanje kakav će dogovor na kraju da bude, koliko novca, kakav je podela procenta od zarade i slično, ali ukoliko imate dobar proizvod, imate šansu. Ali ono što je za mene veliko otkrovenje, ja nemam nikakav savet, sve više sam pod utiskom da niko ne zna šta radi. Znači, i ovi što su napravili... Tako je. I ovi što su napravili novac, možda se radi o dobroj odluci, našli su gde postoji otvor na tržištu, određena igra ne postoji, ali mi vrlo dobro znamo da ne imenujemo ništa,
da su ljudi napravili jedan hit i posle nema ništa. Znači, ne postoji nikakva kao formula za ovo. Tako da bih izbegao da delim neke savete. Ono što mogu je samo da podelim iskustvo i jedno od iskustava je da većina izdavača nema pare. Ono što su oni protočni konkretno bojler. Oni su protočni bojler. Da. Oni imaju određen novac koji mogu da vam daju da vi dođete do određene tačke u produkciji da bi onda oni otišli kod takozvanog first party. Jasno, da. Koji je, recimo, Sony, Xbox, Nintendo, koji onda kaže ovo je zanimljiva igra, ajde, mi ćemo da vam damo novac, dakle izdavaču, ne developeru, da novac izdavaču, izdavač deo tog novca prosledi vama da vi završite igru. Međutim, ukoliko u nekom koraku tom ranijem oni nisu zadovoljni, prosto mogu da kažu, dobro, ovo nas više ne interesuje, snalazite se dalje. U tom smislu, ne radi se ni o kakvim genijalcima. Sad dosta tekstova izlazi o tome da čak su spremni da daju više novca. Da bi ubrzali proces, imali više sadržaja i tako, prosečan korisnik čak ne razume razliku između logoa izdavača na početku igre i logoa tima, development tima koji je igru proizveo. Tako da izdavač gradi svoj brand, aha, mi radimo, na primjer, Anapurna je sad izašla sa igrom Stray, gde upravljaš mačkom. E da, to sam video za Sony. I puno se o tome priča. Tako. Ja sad kad razmislim, ja uopšte, a ja sam kao iz industrije, ne razmišljam o tome ko je napravio tu igru. Da. Nego mi je vezana Anapurna za to i mi smo imali kontakte i sa njima i sa svim izdavačima, tako da je interesantno to da izdavač izbacuje nove i nove sadržaje, a vrlo se često dešava da kompanija koja zapravo pravi igre se ugasi. Ok, napravili su jednu igru, to se prodaje, vrlo je retko da igra postane ogroman hit. Da. To je na jednokratan uspeh. I posle se ugase jer nemaju neku vrstu, nazovi, biznis plana kako da nastave da... Za kontinuitet. Da, i konkretan savjet već je spomenuo, ali da podvučem, bitno je demo da imate spreman. Da. Ima sad ovih gotovih aseta na, ako radite u Unity-u, napravite bilo kakav demo, ima ovaj reboot festival u Dubrovniku, u dođu skoro svi izdavači. Bio je u Zagrebu jedno vreme. Da, da, sad je Dubrovniku i sad je, mislim, početkom, krajem septembra. I saslušat će vas izdavač, odvojit će 10 minuta, ali tražit će demo. Ako im se svidi demo, prvo što će da vas pitaju je koliko vam novca treba i koliko vremena. Da. I koji je tim. Jasno. Bez demoa teško da... Da može, ne, prosto čuju milion pičeva i ideja, napravite demo kakav takav, a već samim činom da imate demo, vide da ste sposobni da hoćete nešto da uradite. Kupite asete ako nemate artiste ili dovoljno novca da se nacrta, kupite asete i sklepajte nekakav demo. Apsolutno, mislim, to je ono, da kažem, uložiti u to da bi se privukla pažnja i imati ono što se kaže izlizana flosku, ali dobar tim iza sebe faktički. Da. Evo, na ili ih slažite da imate dobar tim pa nabavite. Tako je. Kad dobijete novac. To je. Ostalo je sve faktor sreće, reklo bi se. Ostalo, kako se desi. Evo, na samom kraju pitao bih za naredne planove Demagog. Vi, ne znam, ako imate neku ekskluzivu, šta god, ono što mislite da možete da otkriješ, to ne, to ćemo u tekstu, ali evo, ovo je prilika da eto, čisto ukratko popričamo i o tom. Pa ništa, mislim, dve igre izlaze u prvom kvartalu 2023. To je dosta velika stvar za nas. Mi time utemeljujemo intelektualnu svojinu koju smo krenuli da razvijamo 2018. Neka logika, ljudi mogu da pogledaju recimo neke intervjue sa Bob Igerom, koji je bivši CEO Disneya, da pogledaju recimo neke tekstove Matthew Ball, koji je VC iz Kalifornije, pisao o tome na koji način se zabava menja. I znači, vi više niste samo gaming studio, pričamo o ozbiljnim gaming studijima, znači ne o nekome ko pravi rulet za mobilni. Ono što se više ne radi, vi niste samo
produkcija filmova, samo produkcija video igara, samo produkcija podcasta, nego vi pravite razan sadržaj. Tako da mi stvaramo svet koji će, kada izađu i te dve igre, imati verovatno preko 100 likova. Da. Tako da je Bob Iger, povlačim samo paralelu, u jednom intervjuu rekao da su oni kupili Marvel, jer tamo ima nekih 4,000 likova. I sad, ne ulazim u kvalitet filmova, ništa, ništa. To samo znači da po svakom liku ti možeš da radiš po 5 filmova. Tako je, to se da kažem, znači ti imaš faktički produkciju spremnu unapred. Yes. Samo da štancaš kontent. Yes. Tako. Da. Yes. I u našem slučaju mi to radimo krajnje organski, zato što ne delegiramo nekim drugim firmama, aha, vi ćete raditi muziku, vi crtane, da. Nego to, makar za sad, sve nastaje in-house. Tako da ono na šta smo mi, na šta tipujemo iz biznis ugla, jeste snaga intelektualne svojine, tih priča, tih likova i tih tema. U tom smislu, to se sad već vidi i po Twitteru, koji je kao glavni kanal za gaming, da ljudi odlično reaguju zato što je tematika relevantna, tako, bez da popuje o klimi ili bilo čemu. Likovi su zanimljivi, priče su neobične, a lako se kapiraju. Tako da to nam je glavna stvar. Razmatramo još nekoliko projekata. Prave se novi demoji, testiraju se stvari. Super, Miloš, bi ti dodao možda još nešto? Pa to što je rekao Igor, završavamo ove dve igre, do kraja godine izlaze početkom naredne i baš smo sad u procesu, malo nam je dve igre što radimo, nego još pravimo i demoje za narednu, pa ćemo testirati interno šta radi u demoa. Hoćete biti na nekim događajima možda novim, o regionu? Ićemo na reboot. Da, bit ćemo na rebootu, možda čak i nešto budemo radili tamo konkretno. Gamescom smo mislili, ali smo otkazali jer radimo punom parom sad. Naravno. Da. Će biti možda širenja tima, ali planirate to? Trenutno ove dve igre završavamo sa ovim timom, možda eventualno neko pojačanje part time uskočilo. Naredni projekat, zavisnost od toga šta budemo rešili da radimo, verovatno će biti širenja tima. Ja definitivno verujem da će vam trebati novi ljudi i želim vam da dovedete nove ljude i da se studio razvija iz godine u godinu. Želim vam puno sreće u novim projektima, novim igrama i nadam se da ćemo imati priliku da u nekoj od narednih epizoda pričamo baš o tim novim igrama, a do tada se naravno čujemo u tekstu kao i do sada. Hvala vam puno, momci, što ste bili naši gosti. Vama hvala što ste ostali sa nama do kraja epizode. Pišite nam u komentarima kako vam se čini ova epizoda, a za kraj još jednom da podsjetim da se pretplatite na naš YouTube kanal i Office Talks možete pratiti putem audio kanala kao što su Deezer, Spotify, Apple Podcast i drugi. Mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!